Dobar dan. Bog dobro dan. Bez Dragana ništa, kude ti tu i on? Ja, pa moram. A, on je vođa put. Njega. Sad kaže, gde te vodio sve? Ja ne znam, te manastir jedan, te u drugi, te... Temska. Manastir? U Temsku. U Krupac, na Krupac. Na Litije. A po grad? Po gradno. Kengur. Kengur. U Kengur. A Pirot, kad si bio poslednji put? Pa pre tri godine. A da. Kad si bio poslednji put? Pre tri godine. Pre tri godine? Aha. Pa kakvo tamo u Kanadu praviš? Ti si pomlad nego što si bio. Ajde, otkud? A? Samo što ne mogu da hodam. Pa dobro, tu je štap, evo ga. Ništa bez štapa. Pa jedan i dva. A što, noge te bole? Ja, kolena. Kolena. Pa dobro, mnogo si išao. Kako Pirot? Pa izgleda mnogo lepše nego što je bio. Sve lepše i lepše? Ja. Bio si i na Kale? E, na Kale, ja. A? Kale, ja se ukači gore i treba li da mu kažem? Kaži mi, sve mi kaži. Ovaj, sanjao sam neki stari u belom, ono naše, naš seljačko delo. Da. I popet smo se gore i kaže, vidiš ono, kao vidim, e tu treba da budu ikone od Isusa, Svetodeve Marije, Svetog Jovana, Svetog Ilije i Marasteve. I kandilo, da visi tu. I hoću da ispunim to, ovaj, i ja donesu ikone, ali ovako, pa ne mogu da se stavim, on je dusavno stavim. Moramo da tražimo od predsednika da urgira, ovaj, da se ispuni sam. Dobro. Da mogu mirno da umrem. Ja. O, ja. Dragan te podseća. Dobio sam krst iz Grčke. Ne znam kako je dospeo tamo kod mene, ali i ovaj, i njega dao kao za kale. Ja. I nadam se da će da postave sve kako je. Ali nije više ono kako sam video u san, jel da bilo je s jedne strane kao klupa i sa slavom i sa druge strane i prolaz je bio u onu sobicu tamo nazad. Ja. I eto toliko, rekao, hajde idem da možda poslednji put. Uvek kad dođeš, ne dolaziš što kažu naši s prazne ruke. Uvek nešto pomogneš, nekoga, donacije. Koga si sad pomagao? Pa crkvu i manastir, Sukovski manastir. Ikonostas u crkvi. Ovamo u našoj? Ja. Da, tu se radi mnogo dobar ikonostas. Ja. Biće lepo kad bude gotovo, ja se nadam. Mislim, bitno je, ne zbog novca, nego zbog duše tvoje, da kad dođeš da jednostavno želiš da daš... Pa pokušavam koliko mogu da pomognem ovde, onde, decu na Kosovo. Neki se razvole ovde, neki onde. Dobro, ali ti uvek kad dođeš, uvek se zna da donosiš i srce i dušu i da time želiš da ostaviš nešto Pirotu. Mnogo puta i šaljem preko njega. On je moj posrednik. Dragan će da mi kaže, pa ću ja da zapišem, da kažem, ne zato što si dao toliko i toliko, već zato što ne, si... Ne. Tako je, već iz duša dao. Ja. Kaže mi, tamo... Čak da goradnik moje ime da se pomene. Da. Kaže mi, od tuda, pratiš li šta se događa u Srbiji, brineš? O, ja. Mnogo. Ja brinem, ali šta vredi? Zato sam ja otišao da bi pomogao naš narod je to, ali kad odo tamo, ono je ispada drugače, svaki na svoju stranu, svaki brine o sebi i ja ostao sam. 93 godine imaš. 92 i pol.
90. Kaži mi, šta radiš tamo? Šetaš, zdravlje čuvaš, dobro si, dobro izgledaš. Pa poslednje dve godine ne šetam zbog noge i to. Nego sa Chesterfield do klozeta i to je sve. Mučite pritisak malo. Pa ga nisam merio, ne znam. Pa muči svakoga. Ja, ali sad kaže pritisak, rekao ja ne osjećam ništa. Odlično. Jel ti odgovara ova klima ovde, pa, naravno ja, kući si? Klima je ovde kao i tamo kod nas. Isto? Isto. Jesi išao do Nove Male? Pa onako što me proliču gore dole. Nova Mala ti je u srcu. Pa koliko je Nova Mala, to su ceo Pirot. Ceo Pirot. Dobro, ali tamo si rođen, jel tako? Ja. Ja tamo sam rođen, tamo sam odrastao. Tero prave u pašu, trebao za ovce. Čega se najviše sećaš kad je Pirot u pitanju ranije? Šta upoređuješ, šta je bilo nekad lepo, a šta je sad lepo? Šta te nekad vuklo? Šta ti je bilo? Bio si mlad? Pa nije, samo sam teo da vidim naše i da vidim Pirot i okolinu i to sve. A nekad, u ono staro vreme? Pa nema boje društvo, otišli su svi izgleda. Svi. Nije li razlika u tome da se ranije živelo iskrenije, da su ljudi bili bliži jedni drugim? Ja, pevalo se, igralo se, bilo je veselo, sad ovi kafići. To nekako meni ne ide u glavu. Pa dobro, to je naša sadašnjost, sad je tako. A ranije su bile stare kafane. Mora da se pomirimo sa tim. Stare kafane su bile ranije. Ja, Nacional, već je preko puta ono opštinsko, pašta i muzika svako veče i te stvari. Kale, onda na Sarlak, Hermes, Igranci gore i to. Na Sarlak se išlo? Ovo je. Najlon bašta u park? Ja. Ja. Gde si ti izlazio? Gde si sedao? U koju kafanu? Pa do duše, u kafanu ne, jedino u baštu što sam sedao. U kafane nisam puno sedao. I onda na Sarlak Igranke i to. I u Nacionalku su bile igranke. Ne znam gde te Dragan sve vodio još. Šta ti je još bilo u Pirotu lepo? Grad uređen, centar? Ma sad sve je lepo uređeno. Mene raduje da je. I Nišal, Kej. Ja, i ono tamo mesto gde auto ne idu. Kod Đorđićeve banke i to. Ovde više nema tvojih ispisnika. No, Bane Radovanović je bio jedini što sam ga znao. Bane Radovanović, dobro, on je mlađi od tebe. Ne, moje godište. Bane? Ja, zajedno smo u školu. Bane u opštini radio? Molim? Ja znam. Sad sam ga skoro vidio, dobro je, drži si on. Pa on nestao. Nestao? Dobro. Pa skoro sam ga vidio, Bog da prosti. Nisam znao. Ja kad ga vidio pred godinu kad sam bio ovde, on beže moko. Samo šeta ispred kuće i žena mora da gleda da ga pazi. Nije dobro, ali svako ima svoji... Drugi više niko nema? Nikog drugog ne znam. U Novu Malu? Jok. Pa ti će da budeš najstariji naš Piroćanac. Da li sam sad najstariji, ali tu sam. Kad ideš za Kanadu? 6. idući mesec. A dobro, još si tu. Šta radiš tokom dana? Dragan te vodi levo desno, odmaraš?
spao od maramodne vode. Juče smo bili u Prisjan, prvi put da vidim Prisjan. Prisjan? Ja. Pa ja sam bio tamo, hoću da idemo. Pa da radi će idemo. Ha? Jeste išli? Tamo se radi sad. Poplava je bila. Bila je poplava, ja sam išao tamo da snimam. Kada? Pa pre 15 dana. Bila je velika voda. Ovo su priličili crkva. A i u Prisjan si nosio pobač? Ne, ja prvi. Samo smo vidjeli crkva. A crkva ima, u Prisjan crkva ima još? Ima, ali nismo se peli da je unutra i to. Bio neki tamo radi, živi tamo. Te da malo pobrizni ogulom. Prisjan je tvoje selo? Ne. Ne znam, što ste išli u Prisjan? Teo si da vidiš Prisjan? Port. Pre sam išao gore do... Od Ozgo da se vidi Pirat. Ali nikad nisam bio u Prisjan. Nisam tamo da je tamo. Dobro. Kad planiraš ponovo da dođeš? To zavisi od njega. Dobro, za godinu, dve ponovo. Možda. A? Kažem, Bog dobar. Koga imaš u Kanadu? Ko ti je tamo sve? Ženu i troje dece. Troje dece? Sin i dve čerke. Koliko ima supruga godina? Godinu nadam mlađa od mene. Dobro je. Neka, a čerke? A čerka, koliko je, Milan je 60, Danica je... Imaš unuk? Ne, jednu. Jednu? Jednu. Ajde pa da imaš i pravunuk. Jesu nekad bile čerke u Pirotu? O, 71. posle kad su završili maturu, Danica je bila ovde i Milan je bio ovde. Kroz celu Jugoslaviju, bivšu i to. A Jovanka još nije minio. A kad će Dimitrijević u Kanadu? Kad će oni u Kanadu kod tebe? Ja sam bio. On je bio. A sad treba dođe... Treba da je Kolija, Danica i Snežana. Snežanu, Danicu i malu... Nikoliju. Nikoliju. No, no, no. Dobro, tu imaš unuke mnogo. Imaš unuke ili? Ne, imam jednu. Ovde? Da, ovo tamo. A ovde ima? A ovde ima i dosta. Gulja, basen. Imaš, to je lepo. Dolaze li kod tebe, viđate li se? A? Ovde? Aha. O, ja. Ja. Raduješ se, lepo. O, ja. Da sad prave tamo ovaj u potok, stavljaju ka meni da mogu ja da prođem. Dobro, da pozdraviš Piroćance. Hvala. Ajde. Pozdravi ih. Sve najbolje želim svima u Pirotu i raduje me da Pirot napreduje fizički, psihički, što je važno. I ja se nadam da će da bude sve bolje i bolje. Zavisi od cele situacije u svetu, jel da? Ali ja bih voleo da nema rata i da bude mirno. Dosta je bilo.